anemije. To nam je tema ovoga jutra za doktorku Nevenku Marković. Ona je specijalista interne medicine, onkolog na kliničkom odeljenju za hematologiju i onkologiju KBC Zvezdara. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, mi smo već počele da razgovaramo zato što čini mi se da ne pravimo drastičnu razliku svi mi laici između anemije i nedostatka gvožđa. Onog momenta kada vam gvožđa, oni rezultati referentne vrednosti su ispod normale, vi kažete anemičan sam ili anemična sam. Tako je. A zapravo smo potpuno pogrešili. Tako je. Anemija znači manjak crvenih krvnih zrnaca, hemoglobina i taj sniženi hematokrit, odnosno ukupnu masu crvenih krvnih zrnaca u krvi. I ona nastaje bilo zbog nedostatka gvožđa ili zbog nekih drugih razloga. Znači, nedostatak gvožđa i anemija nisu sinonimi. Anemija može da nastane i postoji kod ljudi koji imaju normalno gvožđe, jer ona suštinski nastaje ili zbog smanjenog stvaranja crvenih krvnih zrnaca ili zbog njihovog gubitka krvarenjem. Čekajte, ili možete zbog da nekih imate, drugih posla. Možete da problem. Imate anemiju, a da su vam referentne vrednosti gvožđa u redu? I te kako. Znači, kad kažemo anemija, mi smo zapravo rekli jedan osnovni znak neke bolesti. Ona nije dijagnoza. Ona je postojanje manjka hemoglobina i crvenih krvnih zrnaca u krvi. A to postojanje, taj manjak, može da bude uzrokovan gubitkom krvi, pa se posledično zbog toga ili nečeg drugog vide manjak hemoglobina, ali može da postoji u različitim drugim stanjima, u hematološkim bolestima, u nekim hroničnim bolestima, u nečem drugom. I zato, kad uradite krvnu sliku u kaunteru, kad imate one vrednosti hemoglobin, hematokrit, broj eritrocita. Dobro. Tu postoji jedna stavka koja nama, hematolozima, a trebalo bi i lekarima opšte medicine, da ukaže da li da mislimo na nedostatak gvožđa ili koja na nešto drugo. Piše MCV, a čita se MCV, odnosno znači mean corpuscular volume, veličina prosečna jednog crvenog krvnog dakle, zrnca. Dakle, ako vam je to ispod referentnih onda vrednosti, onda sumnjamo na nedostatak gvožđa. A ako je to normalno ili povišeno, onda je mnogo verovatnije da je anemija uzrokovana nečim drugim. Dobro, ali znate da većina ljudi koji kažu imam anemiju, ima u stvari problem sa gvožđem. Da, ogromna većina. Ogromna, jel da većina. Tako ali je. Koliko to ima veze zapravo hajde, ne sa anemijom, nego sa tim lošim opštim stanjem. Obično doktori kažu, odnosno ne doktori, mi svi kažemo anemičan sam, znači bled sam, osjećam tako neku malaksalost, umor, vrti mi se u glavi. Tako je. Ne mogu da potrčim, zamaram se. Dakle, ja se ponovo vraćam na priču. Anemija je nedostatak crvenih krvnih zrnaca i hemoglobina. A jel može gvožđe da vam proizvodi taj osjećaj? Naravno, gvožđe vam je neophodno. Gvožđe, to je ono što ljudi obično misle da li je ili nije. Gvožđe može da donese osjećaj pospanosti, zamaranja, ali i naravno može da prethodi razvoju anemije, taj nedostatak gvožđe. A ne mora. Možete vi nadoknaditi taj latentni nedostatak gvožđa i da ne budete nikada anemični. Znači, ponovo kažem, nisko gvožđe sa normalnim hemoglobinom jeste preanemijska faza. Postoji nedostatak gvožđa, to je tačno, ali još uvek se nije razvila anemija. I ta priča imam gvožđe 2 je jako različita da li imam hemoglobin 12 grama na decilitar ili 120 grama na litar ili sam zaista anemičan, odnosno imam hemoglobin 70, 80, 90. Čini mi se da uvek više pričamo o ženama kao osobama koje su anemične. Tako je. Zašto? Zato što žene imaju disbalans najčešće između unosa gvožđa hranom i svog stalnog gubitka gvožđa određenim krvarenjima koje se stalno ponavlja. Jer tačno se zna, gvožđe se ugrađuju u hemoglobin. Hemoglobin je ona crna belančevinasta materija iz crvenog krvnog zrnca odgovorna za prenos kiseonika. I gubitkom krvi trajno se gubi gvožđe. Hranom se nadoknađuje. Tačno se zna da otprilike 6 ml krvi ima negde oko 2 do 3 mg gvožđa. I sad, ako mi hranom ne unesemo dovoljno gvožđa, a imamo pa po proceni ginekologa obično krvarenje, eto nam anemije. A ne mora da bude.
Da. Ali eto nam ali povećanog gubitka gvožđa, jer da. U organizmu ne postoji regulator gubitka gvožđa. Postoji regulator samo unosa. Znači, mm-hmm. ako ga ne unosimo dovoljno, nema šta da se ugradi ako je gubitak veći od unosa. Postoje sada, ne sada, godinama unazad, da ne kažemo decenijama, postoje u apoteci, u slobodnoj prodaji kapsule gvožđa koje vam lekari opšte prakse, ako ste žensko, preporuče tako upravo je. U tom je, vreme krvarenja. Tako dakle, je. I opet je to priča razlike između prevencije uh-huh. i terapije. Ako smo zaista anemični, a mi pričamo o anemiji danas, ipak, a ne samo o gvožđu, i ako je ta anemija dokazano zbog uh-huh. manjka gvožđa, dokazano tako što je nisko ne samo to slobodno gvožđe, nego i sve rezerve gvožđa uh-huh. u organizmu koje se procenjuju, onda nam treba mnogo više i mnogo ozbiljnije gvožđe od toga što nam u apoteci mnogo veća količina i na duže staze. Jer se anemija koja je uzrokovana nedostatkom gvožđa leči mesecima. E sad mi objasnite, kada uopšte pričamo o anemiji kao problemu, dakle ako se ona ne prepozna na vreme, dakle umorni ste, pa čini vam se da ste malo spavali, pa čini vam se da ste se zamorili, dovedete anemiju do tog stadijuma da su vam sve te vrednosti daleko ispod baš tako. Normale baš tako. I obično ljudi dođu baš kod lekara kada je veliki problem. Baš tako. Kako se anemija leči? Da li je problem je izlečiti? Ako pričamo o anemiji takvoj koja je nastala zbog manjka gvožđa, onda je ona uvek nastala ili zbog ove priče o pojačanom gubitku, to su uh-huh. žene i menstrualni ciklusi, ali kod žena koje su prešle u menopauzu ili kod muškaraca, to je neki drugi gubitak krvi koji treba pronaći ili je to neki razlog da mi iz hrane ne unosimo dovoljno gvožđa. Dakle, postoji neki znači, dublji moramo, problem. Tako je, uvek moramo da podelimo terapiju, popravak, mm-hmm. naravno preparatima gvožđa koji su terapijski na nekoliko meseci i razmišljanje a šta je zapravo do toga dovelo. To je ono što se relativno često preskače. Ajmo da čujemo pitanje gledalaca. Halo, dobro jutro. Halo. Dobro jutro, izvolite. Jeste li na vezi, jel nas čujete? Halo? Ništa. Imamo pitanja koje su nam stigla putem maila. Koji su simptomi povišenog gvožđa u organizmu? Imam 30 godina, muškarac sam i gvožđe mi je 33. Da li je to problem? Pričamo o anemiji. Povišeno gvožđe nije hematološki problem. Nije, ako je problem, ono je problem hepatologa, nasleđa, jer opet pričamo o povećanoj resorpciji. Ako nema anemiju, a ima povešano gvožđe, to je zato što postoje regulatorni mehanizmi koji povećavaju resorpciju gvožđa iz hrane. Mladi muškarac, testosteron, dobra krvna slika, ne mora ništa da znači. Imam manjak gvožđa, a uvećan hemoglobin i hematokrite. Šta to znači? To znači da su se uključili neki regulatorni mehanizmi koji štite od stvarnog viška crvenog i krvnog zrnaca i povećanja gustine krvi. Tako da treba da se to proveri. Tu savjetujem proveru. Proveru, ja? Tako. Ajde da probamo da uključimo još jednog gledalca, s obzirom da onog prvog nismo. Očigledno se čekao je dosta. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Ljilja iz Jagodine. Uh-huh. Ja sam imala loš test opterećenja. Neke analize sam vršila kod kardiologa i doktorka je pronašla tek sada, inače ja celog života imam 5.900.000 crvenih krvnih zrnaca, malo hemoglobina oko, variralo je od 100 do 117, hematokrit 0,33, MCV 59, uh-huh. MCH 19,5 i distribucija eritrocita 17,1. I prvi put sam upućena kod hematologa, sad sam u fazi izrade tih nekih specijalnih analiza. Ja sam htela da pitam doktorku da li je moguće da test opterećenja bude loš zbog ovakvog stanja, jer nažalost i moja starija ćerka je nasledila isto ovo, a sad je trudna i ona je sad u proceduri kod hematologa, pa i da li postoji, pošto ja celog života imam to, da li postoji neko rešenje, neki lek ili
neko poboljšanje tog stanja. Dobro, hvala, sve smo razumeli. Tako je. Ono što meni sada nije jasno, to je da li u ovom momentu postoji zaista hemoglobin oko 100 ili 110 ili je u granicama normale. I test opterećenja kardiološki znači da kada opteretite srce na ergometru, ono pokaže da srčani mišić nije dovoljno ishranjen. Dakle, tu ako je hemoglobin dobar, odnosno ako nema anemije, to više onda upućuje i na samu kardiološku situaciju. Znači, ono što je tu presudno, to je kolika je zapravo vrednost hemoglobina u momentu kad se test opterećenja radi. I ukoliko je zaista, a proveriti i gvožđe, jer česte su situacije da je broj crvenih krvnih zrnaca normalan, a da je taj MCV mali i da je hemoglobin mali i da zapravo suštinski imate anemiju. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala na svim savetima. Idemo na vesti, vreme, pa nastavljamo.